Krašto, znate, nijedan od ovih programa, nijedan od ovih projekata ne bi bio moguć da nije bilo izuzetne podrške pre svega Vlade Republike Srbije na čelu sa dosadašnjim predsednikom Aleksandrom Vučićem, uz učešće svih resornih ministara i mi smo zaista zadovoljni što je Pirot ili pirotska privreda ili radnici Pirota bio u prilici ili bili u prilici da budu korisnici mnogih od tih projekata, pre svega projekata iz sfere socijalne zaštite, pa su tako radnici 1. maja koji su bili oštećeni od prethodnog vlasnika i nisu im isplaćene zarade, iz fonda za isplatu tih zarada dobili linearnu isplatu od nekih 290 miliona dinara u tom jednokratnom slučaju, ali ukupno preko 500 miliona dinara. Ovde se radi o relaksiranju pritiska na platni fond Tigra, koji bi trebao da bude malo opušteniji i što bi stvorilo uslove da lakše funkcioniše sam Tigar i da se lakše obezbeđuju sredstva za nabavku repromaterijala, za poslovanje i za finansiranje tekućih troškova poslovanja. Zbog toga radnici koji su blizu penzije, oni koji ostvaruju uslove da preko tog tranzicionog fonda imaju uslove da koriste socijalni program, su se sami prijavljivali. Nadam se da su sindikati, jer pričam sa aspekta čoveka koji je ipak do sada bio sa strane, vodili računa da je poslovodstvo vodilo računa da se odlaskom tih radnika ne naruši stabilnost proizvodnog sistema, već da se tu radi o radnicima koji su zamenjivi, a samim tim će se stvoriti i mogućnost za zapošljavanje novih, mladih ljudi koji zaista imaju perspektivu ovde u Pirotu i koji žele da ostanu ovde da rade.